Kaže, lik dođe u restoran, znaš, i poručuje pekinšku patku, ono, znaš šta je? Ne, brate, ne smijem da kažem da znam, bojim se. I poručuje pekinšku patku, konobar donosi, ono, stavlja na sto i brat, ono, gleda, znaš, uzme da prostiš, ono, pipne malo od pozadi, pomiriše kao, brate, ovo je, nije pekinška patka, ovo je iz Borče, kao taj obor, ta ulica, kao menjaj, ono. Ovaj traži drugu, donosi drugu patku, kao, znaš, ovo je opet pipne, pomiriše, kaže, brate, ovo je iz Mađarske, iz tog i tog sela, taj obor, lik zgranut, ono, gleda pijanicu sa strane i kao nije mu jasno, ono. I konobar šta će, ono, zove Peking, hitno, DHL, stiže patka, ono, iz Pekinga, znaš, ovo, ono, lik pipne, ono, pomiriše, kao, brate, kao, Peking, ali tu okolina, ali kao, okej, možda prođe, znaš. I ustaje pijanica, onako mrtav pijan, skida gaće, kaže, brate, a može meni ja kažeš da ja živim, ono? Ljudi, šta je ovo danas, bre? Pa šta je, bre, brate, ovo danas?